Zdravo deco, ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Zdravo deco, ja se zovem Neda i danas ću vam pričati novu bajku. Ukoliko vam se dopadne, kliknite subscribe i napišite mi komentar ispod videa. Ružno pače. Nekada davno, u gnezdu jedne patke izlegla su se 4 pačeta. A patka ih je ponosno gledala i čekala da se iz 5. velikog jajeta, koje ni ne zna odakle je tu stiglo, izlegne još jedno pače. Međutim, iz tog jajeta se izleglo neko veliko pače, koje je čak bilo i ružno. Ali mama patka je kao i svaka druga mama prihvatila i to pače i svuda ga je vodila sa njima i hranila. Ali nije bilo tako sa susedima, ne, oni ga uopšte nisu prihvatili. Svi su ga gurkali, zadirkivali i stalno su ga nešto zavitlavali. Tako je jednog dana, kada mama patka nije bila tu, par suseda odlučilo da ga otera. Tako je ovo ružno pače bežalo od kuće, trčalo je što dalje. A onda ga je još i zatekla zima. Pa je ta hladnoća jako bila strašna pačetu, a nije nigde ni bilo hrane. A onda je pronašao jednu kuću. Tu je zakucao na vrata. Otvorili su mu gazda i gazdarica. Gazda odmah reče gazdarici kada je video kako je promrzlo i koliko je uplašeno ovo pače: hajde, unesi ga unutra i utopli ga. A onda je gazdarica rekla deci: hajde deco, unesite ovo pače u vašu sobu, utoplite ga i nahranite. Deca oduševljeno uzoše pače i odnesoše u svoju sobu. Nahranili su ga, utoplili i pačetu je bilo mnogo bolje. Ostalo bi ono tu još dugo, ali gazdarica nije bila zadovoljna kada je videla da ovo pače ne leže jaja. Pa ga isto tako jednog dana i pustila da ide. Hajde, idi odavde, i onako si ružno. Tako je pače opet završilo na ulici i ponovo po hladnoći sada već samo pokušavalo da pronađe hranu. Tako je i dočekalo proleće. Pa je sve ozelenelo, pa je sve nekako bilo lakše kada je bilo toplije i tada se pače našlo na jednom velikom jezeru. A tamo jato labudova, gledao ih je samo kako su lepi, tako dugačke vratove imaju i baš su lepe ptice, a ne ovako kao ja, ružan i svi me zadirkuju. Tada se pokunjio i pogledao dole, a onda, gle čuda, u odrazu vode je video sebe, predivnog belog labuda. Kako je vreme prolazilo, tako je i on rastao. On u stvari nije bio pače, nego labud. Zato se i razlikovao od pačića. U tom času mu priđe predivna bela labudica i pozva ga da dođe kod nje. Labud je zadovoljno krenuo za njom, kliknuo i zaplivao. Tu je bio kraj nedaća ovom našem labudu. Ovo je bila priča o labudu koji je greškom završio u pačijem gnezdu. Deco, koja je pouka iz ove priče? Ne treba da nekog ko je različit izbacimo iz našeg društva samo zato što se on razlikuje. To ne znači da je loš čovek. Ne treba nikad da sudimo po onome što je spolja, već da vidimo kakvi su drugi iznutra. To je bilo sve od mene. Ovo je kanal Neda i magični svet bajki. Za više bajki kliknite subscribe. Ćao!